Ja te flash. Aj. A. Czekaj. Tuki se izbezumio se Burazir. Znači, znaš kad ne znaš... Veruj mi, brate, samo ti to radiš to, a ostalo ništa ne da. Što da vam kuriku? Pa, sila, brate. A? Sila. Nisi na... Flaša! Sve se ugasio. Uglavnom mu se ugasio, brate. A? Ugasio mu se. Čekaj. Ono je Babić. Moraš da ubaciš u drugu i onda okreneš i pun gas, drugom. Manja sila bolje vuče, razumeš, ako ti točke A on ne može pokazavaju... 180, meni svaki put napravi 180. Zato što tek počeo da radi, brate. Jebote. Vrati se vam, sad kad se čuknu oni Audi, Da, toga se ja plašim. požuri nas. Ovo bi mu trebalo bolje. Daj, stiži.